Medijska prašina koja se u gradu podigla u proteklih par meseci, a tiče se upravo medijske scene, tačnije novina na medijskoj sceni u Valjevu, i dalje nije sasvim jasna, bar ne većini građana. Vest o prodaji Radio Valjeva mnogi su sačekali na nož, a ova tema iznedrila je mnoga pitanja. A jedno od glavnih je bilo ko je zapravo novi vlasnik. Pa Zoran Majdak je čovjek koji se isključivo bavi medijima, biznisom i unapređenjem poslovanja kad je u pitanju ta sfera marketinga i ujedno providinga, da tako kažem. Znači mi smo kupili Radio Valjevo, evo na primjer u privatizaciji. Radio Valjevo je dosta zastara radio, funkcionisao je po principu koji nije bio modern, da tako kažem, a naš menadžment se trudi da taj medij modernizuje, usavremeni, da jednostavno podignemo ono na nivo koji, kako da kažem, da se ne izrazim pogrešno, je u Beogradu već standardan, da tako kažem. Prvenstveno objektivan, urban, brz i produktivan, znači da prosto ljudi koji rade ovde ne dolaze na posao sa strahom, ne dolaze na posao sa željom da nešto urade pogrešno, nego da dođu na posao da bi zaradili svoju platu i da bi ta plata bila adekvatna i primerena svom, da kažem, radu koji obavljaju. A jesu li oni do sada dolazili sa strahom na posao, kada to kažeš? Pa mogu da kažem da nisu dolazili sa strahom, ali s obzirom da je ovaj medij bio gradski radio, mislim u vlasništvu grada, mogu da kažem slobodno da nijedan medij koji je u vlasništvu države nije bio objektivan. Znači to je veliki problem bio u ovoj državi i taj problem ćemo mi sada rešiti. Znači mi smo ga već rešili, znači na Radio Valjevo će moći da gostuje svaki političar, moći da gostuje kogod želi, moći će da iznese problem svaki građanin koji ga ima, jer ćemo imati otvorene kontakt emisije u kojima će građani moći da se uključuju u živo program. Kad smo kod toga, da li zaista vjerujete da postoji objektivno novinarstvo? Da. Da. Verujem da može da bude, za sada nije. Mislim da je delimično Vujić televizija primer na ovom području šta znači objektivno novinarstvo. Ja sam gledao i druge televizije ovde i mogu da kažem sa sigurnošću da se ne slažem sa njihovom politikom, načinom kako oni funkcionišu. I evo sinoć i preksinoć sam gledao, pratio vaš program, gde sam video dve totalno različite stranke kada su u pitanju gostovanja kod vašeg urednika, gde se pokazuje upravo ono što medijima ovde treba. Znači se čuje jedna i druga strana. Kad ste kod opredeljenja šuška se, da tako kažemo, narodske čene po gradu, da ste priklonjeni Srpskoj naprednoj stranci? Pa to nije tačno. Znači mi jesmo priklonjeni sami sebi. Znači mi ne živimo od Srpske napredne stranke, ne živimo ni od jedne partije. Znači prvenstveno nas interesuje zdrav biznis, a to što se šuška se i po Beogradu mnogo toga, ali jednostavno mi želimo da živimo od naših izvora prihoda i od sopstvenog rada. Radio Valjevo se ne finansira iz budžeta, ne treba mu novac iz budžeta, zaposlili smo nova radna mesta, znači zaposlili smo nove ljude, zaposlit ćemo još veći broj ljudi nego što je trenutno, trudimo se da podignemo plate i to ćemo posle nove godine sigurno i učiniti ovde, konkretno Radio Valjevo, ali i mora mnogo da se radi. Za sada je teško navići ljude koji nisu mnogo radili ili koji su mnogo radili, na primer, na izveštavanju za potrebe lokalne samouprave, e sad će morati malo više da radi u onom komercijalnom delu. Mislim da nijedna televizija, nijedan radio ovde nisu ni 30% postigli što može da se postigne. Mi smo izvršili kompletno istraživanje tržišta i videli koje propuste prave, ne samo Vujić televizije i ostale televizije i ostale radiostanice. Znači ovde postoje šanse koje nisu iskorišćene. Zašto? Ja to ne znam. Znači mi smo imali u privatizaciji celu Srbiju, mogli smo da uperimo prst, želimo da kupimo ovu televiziju ili ovaj radio. Mi smo se opredelili za Valjevo zato što je Valjevo nije iskorišćen kako treba. Jednostavno, u Kragujevcu je drugačija situacija, u Nišu je drugačija situacija. Tamo postoje mediji koji već rade na tome.
Ovde niko nije radio. Zgrada u kojoj se nalazi Radio Valjevo u vlasništvu je grada, pa će prema najavama iz gradske uprave novi vlasnici morati da se presele na drugu lokaciju.